Došao tu kaj jedna šta posledo kaj tetka mu vosite, pošao se kačeo do rekanje, da mu se bendisao i se zrkno poneja je tajnita. I tajni, niko zriko. A, dobro. Go slušaš? Ako je tako togaš, neka je tu sreća, zima i patu i nosi, potom nema problem. No problem. Polaj ti zriko. Evo, porno da bi se vrati.